Dobar dan i dobrodošli, ovdje Matija. I evo nas u novom kratkom klipu u kojem ću vam samo reći da ću snimiti klip uskoro, mislim u toku ove nedelje, i da sam napravio jednu trap playlistu sa muzikom kao što je ova. Ako ne znate šta je trap, to je muzika sa dropovima. Evo jedna od njih, moja omiljena. To je moj omiljeni drop, a ne pesma. Ali kako god, to sam samo hteo da kažem, naravno na sviđu snimam Minecraft i možda i FIFA, ali imam neki problema sa full screenom i sa programom koji koristim za snimanje. Ne znam da li mikrofon malo šuška, ali zato što je malo predaleko, ali nema veze, mislim da će ovo biti okej. Pa to bi bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem. Doviđenja.